Mogu da kažem na osnovu podataka koje je iznala kompanija i njen management da se radi o preduzeću, pre svega koje je ovde regionalni lider i kada je reč o proizvodnji i kada je reč o interesima ovog regiona i sa brojem zaposlenih i sa potencijalima, sa proizvodom, sa tržištem. Mnogo toga novog sam danas video u Tigru, mnogo novih kvalitetnih proizvoda koje oni izvoze i video sam pokazatelje u poslednjih nekoliko meseci koji ohrabruju, koji govore da je Tigar na putu oporavka i mi smo se dogovorili da u narednih nekoliko dana održimo jedan operativni sastanak sa svim zainteresovanim stranama i poslovnim bankama, Fondom za razvoj, predstavnicima Ministarstva finansija, da pokušamo da još jednom analiziramo bilanse, sve te pokazatelje i da pristupimo zajednički jednoj vrsti kratkoročne finansijske konsolidacije koja bi omogućila jedan duži kontinuitet i potpuni oporavak Tigra. Moram da istaknem da je zaista bilo prijatno i odgovorno videti uređenu kompaniju u kojoj se radi u tri smene, kompaniju sa više od 1700 zaposlenih koja ima proizvod, koja ima, vidi se, veoma sposoban menadžment, odgovoran sindikat, partneri su u delovanju i to je ono što ohrabruje. Tigar je bio u problemima i to ne treba kriti. Ti problemi su nastali iz, pre svega, subjektivnih razloga, ali, sa druge strane, država je vlasnik najvećeg broja akcija, ima odgovornost, ne samo prema Tigru, već i prema celom pirotskom kraju i mi ćemo se potruditi da nađemo rešenje za zajedničku finansijsku konsolidaciju sa poslovnim bankama i sa državnim fondovima. Šta je druga alternativa? Druga alternativa je da prepustimo Tigar nekoj vrsti stihije i destrukcije i to nije u interesu Tigra, nije u interesu brojnih kupaca u svetu, pre svega nije u interesu povezanih preduzeća koja su dobavljači Tigra, u kojima takođe radi veliki broj ljudi i u kojima se ostvaruje izuzetna dobit. Prema tome, pokušat ćemo da izađemo iz ovog problema i da obezbedimo jedan kontinuitet ovih dobrih rezultata koji će omogućiti i zaposlenima da reše pitanja neisplaćenih zarada, ali i kompaniji jedan plan kada je reč o proizvodnji, o prodaji i o kontinuiranom prihodu koji će omogućiti da se vraćaju i obaveze. Ovde se ne radi o nekoj specijalnoj podršci, Tigar već i ranije imao podršku i Fonda za razvoj i poslovnih banaka. Ovde se radi pre svega o potrebi da se izvrši neka vrsta refinansiranja tih obaveza ili da se zajedno sa bankama izvrše odgovarajuće korekcije obaveza koje bi dovele do jednog vremena u kojem Tigar treba kroz kontinuitet da nastavi veoma dobre poslovne rezultate koje ima posljednjih nekoliko meseci. Dakle, ne postoji sada neograničen državni fond iz kojeg mi možemo da zahvatamo i pomažemo preduzeća u državnom vlasništvu ili preduzeća u restrukturiranju, ali postoji odgovornost i kroz fine finansijske mehanizme ćemo pokušati da dođemo do zajedničkih rezultata. Dakle, ovde bi trebali da smo na istom poslu poslovne banke, Fond za razvoj i poslovodstvo i zaposleni u Tigru. Ukoliko pokušamo da nađemo, dakle, istu liniju interesa, mislim čak i da ćemo bez neke specijalne finansijske podrške moći da izađemo iz ovog problema. Zakazali smo, naravno, nekoliko dana radni sastanak na tu temu i verujem da ćemo svi biti odgovorni.